MMR vakcina je potpuno bezopasna i prošla je sva ispitivanja Agencije za lekove, istakla je epidemiolog Ivana Begović-Lazarević i upozorila da zbog odluke pojedinih roditelja da ne vakcinišu decu, preti opasnost od nove epidemije morbila. Morbila je jako zarazan virus. Jedna osoba u koju uđe virus u proseku može da zarazi 118 ljudi iz svog okruženja, rekla je Begović. Sada smo na obuhvatu koji je bio kao pred onu poslednju epidemiju koju smo iskusili 2017. i 2018. godine, kada nam se desilo da posle 20 godina, znači u 21. veku, 15 ljudi na teritoriji cele Srbije izgubi bitku sa bolešću koja se može lepo prevenirati i to je apsurd i žalosno da su ljudi izgubili živote pored vakcine koja je svima dostupna i koja ima dovoljno, a potpuno je bezbedna. Prema njenim rečima, u riziku od obolevanja su sve osobe koje nemaju imunitet i ne smeju da se vakcinišu. Trudnice, bebe do 12 meseci, deca, osobe koje koriste kortikosteroide i oboleli od malignih tumora. U svakom slučaju ja imam utisak da roditelji ne shvataju da se istorija ponavlja, da epidemije morbila izbijaju otprilike na 3-4 godine, ukoliko se ne održava onaj ciljani, odnosno željeni obuhvat. Epidemija je bila 2017-18, skupno na kraju 2022. obuhvat koji je daje onaj kolektiv imunitet, znači štiti sve, pa i onaj mali broj koji su nevakcinisani iz opravdanih razloga, sada ne to. Tako da ponavljam još jednom, kada uđe, odnosno pojavi se oboleli od morbila, širi se s praktičnom brzinom. Begović je rekla da kolektivni imunitet koji se stiče vakcinacijom štiti rizične grupe. Doktorka je naglasila da je zabrinutost roditelja zbog štetnih efekata vakcine MMR neosnovana, s obzirom na to da ispravnost vakcine potvrđuju studije iz celog sveta. Ja ovom prilikom apelujem na sve roditelje, nema razloga za strah, kolike su studije objavljene, toliko je to iz svih delova sveta, znači nije bilo nikakvih financijskih interesa kojima je dokazano da nikakva uzročna povezanost između MMR vakcina i bolesti iz spektra autizma ne postoji. Vakcina je krajnje bezbedna i vrlo efektivna, tako da treba da svi koji nisu svoju decu vakcinisali da iskoriste ovaj trenutak dok još nemamo pozitivnih na našim prostorima, odvedu decu i vakcinišu. Dodala je da je neophodno raditi na edukaciji ljudi i upućivati ih na stručnu literaturu, jer, kako kaže, blagovremenom vakcinacijom roditelji štite imunitet svoje dece. Ne želim nikoga da zastrašujem, samo želim da podignem pozornost da je vakcina potpuno bezbedna i da roditelji koji svoju decu nisu vakcinisali treba da shvate da čine dobro svom detetu tako što će ga zaštititi vakcinom koje ima dovoljno i koja je u svim domovima zdravlja dostupna. Samo treba da zakažu predmetu prijavu. To su vakcine stranih proizvođača, tako da, međutim, svaka vakcina koja je kod nas u upotrebi prolazi sve neophodne kontrole u Agenciji za lekove i medicinska sredstva, dobija certifikat zdravstvene ispravnosti, tako da o tome nema potrebe da roditelji brinu. Vakcina je potpuno bezbedna. Begović je ponovila da je MMR vakcina potpuno bezbedna, apelujući na roditelje da se ponašaju odgovorno i poštuju sve propisane mere imunizacije dece.